Peti tradicionalni turnir prijateljstva koji je minulog vikenda održan u Pljevljima u Crnoj Gori okupio je krem ženskog futbala iz regiona. Učestvovale su ekipe iz sedam zemalja – Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Bugarske i Makedonije. 20 ekipa u seniorskoj i 8 u kadetskoj konkurenciji. Ženski futbalski klub Jedinstvo iz Pirota je na izuzetan način reprezentovao srpski ženski futbal osvajanjem trećeg mesta u kadetskoj konkurenciji. Bili smo u grupi sa Crvenom zvezdom, sa Strumicom, to je Tiverijom iz Makedonije i Ekonomist Nikšić iz Crne Gore. Prva utakmica protiv Strumice, protiv Makedonaca, odigrali smo, pobedili 0-1. Golom Anastasije Ćirić doživjeli veliki peh u toj utakmici. Naš najbolji igrač Anastasija Ćirić se povredila je zglob. Ništa nije strašno, sve smo odradili preglede, nije bilo preloma. Bila je tu prisutna na klupi, pomogla je koliko može. Drugo kolo, odmah posle toga smo igrali protiv Nikšića. Isto pobedili golom Ane Mladenov 1-0 i tu tortu što smo napravili, stavili smo i šlag tako što smo pobedili Crvenu zvezdu za kraj i malte ne ih izbacili iz takmičenja. 2-1 smo ih pobedili, oba gola je postigla Milica Popović i kao prve smo završili grupu. U polufinalu naš tim je poražen od domaćina turnira ekipe Breznici iz Pljevlja i morao je da se zadovolji trećim mestom. Devojčice su im starije, krupnije, borili smo se koliko smo mogli, izgubili 2-0, primili prvi gol nesretno, na početku imali neke šanse, nismo iskoristili, kažem, kraći roster zbog Anastasije, pokušala je, igrala je malo, ali je to bilo sve statično, nije moglo da da svoj doprinos koliko smo mi hteli, koliko se je cela ekipa nadala da možemo da prođemo. Jedno ogromno iskustvo, ja kažem, nijedna slaba ekipa nema favorita, moglo je da se okrene i u kontrasmeru, da krene odličan turnir. Sjajni golman Marija Georgijev ističe da su naše devojke verovali u sebe i da ovaj uspeh nije slučajan. Bili smo optimisti, ali mi smo uvek za to da verujemo u sebi, znamo koliko možemo. Bili smo svesne da idemo na veoma jak turnir i da će biti teško, ali u slučaju da se potrudimo, to će za nas biti veoma lako i verovali smo u sebe. Možda je moglo u poslednjoj utakmici da bude bolje, ali ok je i to što smo učinili, mi smo zadovoljni. Treće mesto na međunarodnom turniru u Crnoj Gori kruna je sjajne 2018. godine za ženski fudbalski klub Jedinstvo, koji je na polusezoni vice šampion i u razvojnoj ligi Jug za mlađe kategorije i u drugoj ligi za seniorke. Devojke stručni štab sada idu na zasluženi odmor, a već početkom 2019. godine počeće pripreme za nastavak sezone.